Malo se bavimo porodicom, zato imamo pravog sagovornika, sa nama je Vlada Ilić, terapeut porodičnog rasporeda, ako sam ja to dobro, a mislim da jesam. Vlada, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Tema su nam svakako praznici, ali moramo na zahtev naših gledalaca i onih koji su naravno kraj malih ekrana i onih koji nam pišu, da vi nama objasnite šta to znači terapeut porodičnog rasporeda. To nije isto što i porodični terapeut, bračni terapeut. Tako je, velika je razlika zato što se ovde osnova je porodica i tu na primjeru porodice se mogu svi drugi sistemi pogledati, ali kada dođemo u situaciju da nam nešto fali, da nas nešto koči u životu, da na poslu nemamo prosperiteta, da u porodici nešto imaju odnosi, da brat sa sestrom ne može, majka sa sinom, otac s ćerkom ili supružnici, tako je, ili bilo koja vrsta takozvane blokade, tu je zapravo samo imamo jedan simptom koji nam pokazuje šta je blokada. Iza tog simptoma se krije mreža, jedna velika mreža blokirane energije u svakom od nas. Kada je ta energija blokirana, to može biti u ovom životu ovdje i sada, u detinjstvu se možda desila neka trauma ili se možda desila trauma u našoj transgeneracijskoj prošlosti. Znači, kod nekog od predaka, kod babe, dede, čukun, dede i tako dalje. Ja sad povezujem te sisteme, ali to lepo zvuči. Zbog toga porodični raspored. Dakle, tu je došlo do disbalansa u tom porodičnom rasporedu, do toga da je neko možda isključen, neko je ubijen, neko je zaboravljen i tako dalje. I tu dolazi do tog energetskog zastoja koji je utisnut u genetsku strukturu. I onda ga vi pronalazite problem, onda gde je tu nastao? Onda identifikujemo na osnovu simptoma koji se javlja, identifikujemo uzrok simptomu. Dakle, ne radimo na simptomu, nego na uzroku simptoma i kada nađemo uzrok simptoma, onda energija koja je zastala, koja je zakočena, ponovo se oslobađa se i dolazi do novog protoka. Mi ne želimo da u našem studiju bude disbalans. Ne. I mi želimo da taj protok ide normalnim putem ili, kako se to kaže, tokom. Apsolutno. I pogledajte Jelka kako je okićena. Pogledajte naš studio kako je okićena. Jel vi vidite ovu narandžastu boju koja dominira? Oduševljen sam vam. To je u čast vama. Hvala puno. Naučili se nas da je narandžasta boja ljubavi, tako da najmanje što smo mogli da uradimo jeste da to ispoštujemo. Mada da vam kažem, Vlado, jeste, ali najskuplje, tu smo se istrošili, da znate, nećemo oprostiti. Nego, vi nam recite, evo... To je dobro, ostaće nešto i za sljedeću godinu. Verovatno neka druga boja dolazi sljedeće godine. Ali da ne pričamo sad o bojama, nego da pričamo i o porodici, novoj godini, je li tako? Da, hoću ja, Vladu, da pitam nešto. Malo pre ste spominjali tu neku blokadu u porodičnom rasporedu, neproticanje energije i tako dalje. Kada dođu praznici, ali sada najozbiljnije, moram da pitam Vladu, često taj porodični raspored može da se poremeti. U smislu, svi mislimo da su praznici vreme kada ćemo da se zbližimo, da se ujedinimo, da se ušuškamo jedni kraj drugih, no međutim, kod nekih praznici izazivaju blagu agresiju. Nemir. U kom smislu? Pa vidite, obaveze koje te čekaju za praznike, moraš ovo da spremiš, moraš ono da spremiš, moraš ovo da zoveš na ručak, ove na večeru, deci, pokloni, jurnjava, gužve, otkud znam. Si mi, Vlado, kod nas ko će na ručak ili na večer? Ja sam najavila Dekiju. Znam, ali niko nas ne zove, Vlado, dajte da se... Ja sam sad to, mi smo uživo sad, da. Nismo, ne. Ne. Jel ja pričam, da kažem, žargonske gluposti ili ima istine u ovome što sam rekla? Uopšte ne pričam gluposti, pogubili smo se. Dakle, mi živimo u svetu mustri i svetu rituala. Dakle, sve je određena mustra. Naprimjer, kada se pozdravljamo, niko ne pruža levu pesnicu. Svi se pozdravljamo pružajući desnu ruku. To su stari rituali koji su i u savremeno doba unešeni u naš savremeni život i njih nismo ni svesni. Ljubimo se 3 puta, neki 2 puta. To je stvarno naporno. Dakle, mi imamo rituale kojih nismo svesni, znači dolazi iz naše podsvesti, a vrlo bitni su rituali za naš celokupan, za naše postojanje su bitni rituali. Pošto tih rituala nema, onda se stvore zamenski rituali koji još više doprinose da se pogubimo. S druge strane, izgubili smo ne samo sebe, nego jedni druge. Izgubili smo odnos sa najbližima. I tih prvih 15 minuta, pola sata, sat ide nekako. Međutim, kad krene ono pravo zbližavanje, onda tu dolazi do prvih problema, do nesnalaženja u svemu tome. Nesnalaženje dolazi i usled toga što se nismo navikli da nam bude dobro.
velika je stvar da dozvolimo sebi da nam bude dobro, da zaista uživamo, da se opustimo, da nam bude zaista dobro. Dajte savjet, kako se opustiti? Kako posle 15 minuta, 20 minuta konverzacije s nekim koga niste videli dugo, ne krenete da pričate o politici ili o nekim tekućim govorima? Ne, ozbiljno vam kažem. O čemu, kako? Dajte tu savjet. Tu ste sad vi. Znači, najviše pričamo o onome što nikako ne volimo. I to je isto vrlo jasna paradigma, vrlo jasno pričamo o politici, a uopšte nas to ne zanima. I znamo bolje kako bi ovaj uradio, kao što znamo bolje kako bi fudbalski menadžer uradio bolje za tim. Svi hoćemo da budemo, ali nema potrebe. Ali zašto o tome pričate? Zato što je jednostavnije, jer ne želimo da se opustimo, da pogledamo sebe. I ovo je pravi trenutak, koliko god da je to možda malo naporno, ali pravi trenutak da usred tog bještavila, da zastanemo, da napravimo korak nazad. Ajmo i mi da zastanemo. Ja samo završio rečenicu, samo završite. Da se prisetimo onog najbitnijeg, a to da nam je osnova, da nam je najveća snaga u porodici, da se prepustimo, da dozvolimo toj porodici, da se povežemo pre svega sa ocem i majkom. Energetski, svejedno da li su živi ili ne. Da se povežemo s njima, da na takav način postanemo dobar uzor svojoj deci koji će se onda povezati i sa nama kao roditeljima. Znači, moramo ne samo rečima, nego svojim postupcima, svojim načinom i tu birati teme. Birati teme kako sam probao detinjstvo, kako je moj otac, kako je moj deda, šta je on radio u svom detinjstvu. Znači, da se na takav način povežemo sa svojom porodicom, da se povežemo sa starim ritualima i da tu tražimo izvor energije. Ja znam, Vlado, o kojoj temi vi i ja bili odlični i kako bi se snalazili, s obzirom da ste se ženili 4 puta, ja jednom. Ali ima veze sa narodnostnom boljom, jel? Nikad više neću, naravno, ostaću i dalje, Vera, mojoj supruzi, ali ima tu tema, mislim, imate mnogo dece. Anketa, pa ćemo o tome. Da pogledamo šta ste nam vi rekli. Da li zaista praznici izbližavaju ili ipak važi ona svakog gosta 3 dana dosta? Kako ih isterati, to je... To je cikteruša. Da li mislite da praznici izbližavaju ljude ili više važi ono srpsko pravilo svakog gosta 3 dana dosta? Ne, apsolutno nije dosta. Dok je došao gost u srpskoj kući. Zbližavaju ljudi. Zbog čega? Pa zato što za praznik se svi okupe i onda treba da... To je i poenta u stvari praznika. Mislim da važi više ovo pravilo svakog gosta 3 dana dosta. Ja mislim da treba da se družimo, trudili smo se mnogo. Mislim da ne važi to pravilo. Ja mislim i jednom danu dosta. Dosta i 2 dana. Pa kod nas je uvijek puna kuće, tako da uvijek je lepo oko praznika. Zezamo se, družimo se. Kada su praznici, uvijek je nekako toplije. Uvijek smo nekako bliži. Znači, nek idu što pre mogu danas da dođu jedan dan i idu. Ja sam bila u Beogradu 3 dana, pa Boga me oteraše. Jeste čuli? Da, to. Šta kažete, Vlada? Oteraše ženu jednu posle 3 dana. Da, oteraše, da. Dobro, a kako mi sa gostima koji hoće tu da malo i da noći, hoće da napravimo kao Hoćemo, ali neće da izađe studija. Ivkova slava, znate kako to traje? Niko gazda Ivko da ih istera iz kuće. Šalim se, kako da budemo umereni, dobronamerni i da stavimo negde tačku na tu neku posetu, a da to bude sve onako kako treba. Ponovo vas podsjećam na onu osnovu, tako je, na emociju, da nam bude dobro. Znači, vi kad... Znači hrana, loša hrana. Kada dobro jedete u dobrom restoranu, daćete konobaru bakšiš. On će sljedeći put da vas se seti, ne zato što ste mu dali bakšiš. Istina. Nego ste rodili dobru emociju. Istina. Ta dobra emocija, ta dobra vibracija vas povezuje, kao u ljubavi. Tako je. I tako ćete vašem gostu isto dati dobru emociju i nastaviti u dobrim emocijama. I toliko ćete ga preplaviti ljubavlju i dobrim emocijama da neće na kraju moći da izdrži ako mu se to ne sviđa i morat će da ode, ali u dobru emociju pa će da se vrati ponovo. Biće vam dobar tu, a nećete ga isterati na neki sikter način i tako dalje. A kakve mi emocije, Vlado, prema vama emitujemo? Da. Šta vi mislite? Ne dajemo bakšiš, jel vi? A ne dajemo bakšiš, ne dajemo ništa. Uvijek privlačite ono što je u vama. Znači, prema meni sigurno emotujete dobre emocije, jer nemate kud. A i vi ste dobri. I da želite, ne možete drugačije. I vi ste iskreni, mi ne volimo, a ne voli ni gledalci to. I to se primeti, znate, kad neko govori neistinu, neko govori laži, neko ko glumi i kad osmeh nije onakav kakav treba. A vi imate odličan osmeh i dobru priču i lepo pričate i dosta nam pomažete. Divni ste, Vlado, mnogo hvala što ste bili danas sa nama.